Dobrodošli u naš novi video. Danas imamo nešto malo drugačije. Da ne bude igramo samo igrice. Igramo, ali da ne bude igramo samo igrice. Davidu je stigao danas neki Playmobil. I on je... Aj, kaži ti. On je želeo vama da pokaže šta je njemu danas stiglo, da snimi video. Ja sam rekao, ajde da snimimo. Evo, šta ćemo prvo? Evo, njemu je stigla ovaj pijac, njemu je to nova danas. Nije mogu da se čeka da je pokaže na video, morao je da je otvori. Morao si, ja? A da ne bih tamo da se igram, on bi bio još zatvoren. Evo tako, kao ovo, evo. Stigla mu i ovo da kompletiramo, mi imamo već nešto sastavljeno. A ovo nam je stiglo danas, evo, taj pijac i ovaj City Life kućicu da sastavimo. Da, ta kućica. Evo. Čekaj da ga otvorimo mi. Ako vam se sviđa kućica, zapratite nas. Kućica je pod brojem, evo ako nekog interesuje, 70941, ako nekog interesuje da vidi i da poruči. Ima, to ćemo posle da pokažemo kad... Svakako ne moramo sve da pomeramo. To ćemo posle da pokažemo šta... Evo ovako. Koliko delova vam ima? Ovo je bošće. Da vidimo. Brzo, pa ćemo mi to sastavimo. Delovi kako sam ja mislila. Ti si mislio, tu su veliki delovi. To brzo ide, evo. Sad ćemo mi to da sastavimo. Ćeš mi pomogneš? Če ti pomogu. Ajde da vidimo. Koliko ima delova tu sitnih? A samo tu ne mogu da... Od tuda. Ti drži nacrt plan, a ja ću da sastavljati. A može? A da ti kažem gde šta ide. Ti mi kaži gde šta ide. Evo imamo jednu želi koja se kaže stavimo ovu kutiju. Ovo na krov ide. To na... To na... Vidi se da zna. Ej, znaš šta? Šta je to? To kao neki prozorčić da ima. Neki prozorčić da ima. To samo ima tako da se gleda. Da se gleda. Ja od sada ne mogu da sklapam, samo moram ovako. Da vidimo, samo imamo... Da vidimo šta imamo. Imamo tu neke ove kockaste. Da vidimo samo sa koje strane idu. Ja ću krovac da spojim. Ti ćeš krov da spojiš, ajde kad dođemo do krov. I ovo ću da spojim i gore s krov ću da spojim, ne mogu sad. Ja zivam i ne znam da ih uklopim ni... Ej, znaš šta si radio? Šta sam zaboravio? To, da pokažem. To smo rekli, to smo sastavili već ranije. To je građena kuća. Ajde, ja dok sastavim ti objašnjavaj, jel može? Da, može. I to je kuća koja se gradi. To je stambena jedinica neka. Stambena jedinica, tu ima diminitreki, neki znakovi, nemam pojma što sve ima. Ima svašta nešto. To je pijac. Ti pijac, kažem, šta si dočekao pijac? Da, ovo je kašpiola, paprika, kupus, krastavci, paradajz. Ti sve imaš? Paprike, još jedne, ima rep. Kako ste vam rekli da se zove? Što smo rekli, to da je repa? Repa i jaja. Čekaj. Ima... Evo i nas, mi smo stavili kućicu. Malo smo ubrzali da ne bi bilo toliko dugo. A neko da ga se naduži video kao onaj u Robloxu. Da, onaj je bio mnogo dugačak. Evo kao što vidite, kuću smo sastavili. Sastavljena je. Evo ovako, tu ima neka vratanca. Prozori su tu namešteni. Tako je. Ajde vidimo, mi već imamo neke stanare tu, već su se uselili. Ali nemoj da budu mnogo loši da nam polome kuću.
Ja se nadam da neće, evo ti ubacim za useljenje cveće. Da ti kažem, čekaj. I raskinu cveće, evo imamo veš mašinu, tu ćemo da stavimo na tavan. Nije mnogo teško cveće. Nije, ajde ti ga sastavi. Evo ga U komodicu. Kao novo. Da, kao novo. Stavi tu, evo ga tu neki baja spava već. Nemoj samo da ga probudiš. Evo korpa za veš. To mi treba, ja ne mogu ovako s ruku da dohvatim. Evo da, ja ću ti pomoći. Tako. Evo tu, tako mu stavi. Evo. Ti to ispravi, Ja ajde. ću to da ispravim, ajde. Izvoli lampice, kao u prošlom videu izvoli lampice. Izvoli lampice, kakve lampice? Lampice. Ajde, spava. Evo cveće, evo stavimo vam dole cveće, pored vrata. Čekaj. Imamo omečivač, evo stavimo. Okšemivač, kako ga je. Okšemivač, to bi David rekao. U suštini ima tu još mali milion delova, to je feng shui i ostalo, to će majka da se zabavlja kad ima vremena. Dobra je majka. Stara majka spremaljka, ajde. A, I tako. Dobro, stavi tu. Evo da pokažemo, mi imamo, a sastavili smo ga još ranije, u prošlom. imamo bazen. U prošli video. Da, pravili smo video, ali video nije uspio, tako da... Zato što... Da, evo, kao što vidite imamo bazen, tu se majka sunča, može da se napuni čak i vodom. Evo je ona već malo je prilegla da se sunča, evo ga David. Evo. Evo imamo i kutiju od njega. Od bazen. Ako nekom interesuje broj je 5575. Nije to ni bitno. To da možda neko potraži, možda hoće dunuo vetar malo i sve pobarao. A evo ga i od pijac što smo danas sastavili isto pod rednim brojem, koji je to broj? 6121. I tako, ti dalje useljavaš tu bajo žene, a David se zaigra, on... Pa ne trenira se više igra. Nećeš više trenirati, pa nećeš se. I u suštini to bi bilo to. Ako vam se svidao video, like i subscribe. tako je, pa ćemo mi da napravimo još neki video tako sa David ima tu i gradilište, sad ima i pijac, i bazen i svašta, pa će on neki video da napravi kako se igra. Jel može? Može. Ajde. Vidimo se i pozdrav!